Beogradska arena i na samom startu, kako to obično dolikuje, red je da se predstavi domaćin, to je naša zemlja, Srbija, jednom malom tačkom, ali jednom zaista odabranom tačkom. Zna se da je dugo godina kod nas, kogod dođe, dobio jednu zrelu i lepu jabuku od lepe srpske, lepe devojke i to je korišćeno kao nacionalni deo ove čitave predstave. Koliko njima malo treba da zaigraju i da se podignu na noge. Pravo oduševljenje su napravile devojke, da. Eto, taj stari srpski običaj nas uvodi, sve ovo pokazuje nacionalne motive, što je uvek bitno da zemlja koja je domaćin na ovakvom otvaranju pokaže i nešto svoje. Ove jabuke su zaista dobile pravu cenu sad ovde na tribinama i kao što vidite, ta mladost koju su s sobom imaju ovi sportisti i učesnici jednostavno je sada donela do sjajne atmosfere.